Dobro jutro svima, dobrodošli nazad u novu epizodu Fishing for Fun. Danas idemo na kanal da pecamo. Opet takmičenje koji prošli vikend. Samo ovoga puta pecamo na kavez. Ali pecamo svi. I Ervin, i Vlada, i Kovač i ja. Brdo ekipa, to jest brdo pecaroša, pošto je pojedinačno, peca se na kanalu. Izvlačenje za 20 minuta, tako da taman stižemo na vrijeme. Izgleda ovo novi neki trend. Stižemo na vrijeme na pecanje. Vidimo se kad stignemo, a da su skupi bio 7, sad je 7 i 5, tako da. Ne kasnimo, ali tu smo. I čeve se plati. Tu je. Ja sam A10. Vlada i Ervin su D sektor, a Kovač isto sa mnom tamo dole u A sektoru, tako da malo smo drugačije razmešteni nego prošli put, ali šta je, tu je. Bili smo i prošli put na sred boksa, pa je bilo dobro. Će vidimo kako će ovo ispasti. A ste se namestili. Ne, moj sin i gotivi, brate. Tate li znaš, kada će da ga poznaš? Ove kurac, kao zove, pratio se, subscribe, kada će da ga poznaš? Obišli smo Ervina i Vlado. Oni tu pecaju A sektor. Mazdao sam Ervinu 20 listi. Nadam se će mi to pomoć da ufatim neke manjove. Pošto ja mislim da će to da peca manjovi i crvenperke. Za ostalo se ne nadam nešto, ali vidjet ćemo. Sad barem imam i gliste, imao sam jedno pakovanje. Ne verujem da će mi to biti dosta. Ali je Grnjov bio velikodušan i dao mi gliste. Takmičenje kreće za 45 minuta, smorit ćemo se i to dobro. Svi nešto markerišu, zabacuju, imamo još 45 minuta do početka. Nešto su mnogo vremena dali za ovo izvlačenje, razvlačenje i ostalo. Svi su već spremni. Možda i krenemo ranije, vidjet ćemo. Rečeno je da možda bude raniji početak. Evo ja da namjestim sistem i da krenem da markerišem. Mada je svuda isto, svuda je trava. Nema tu baš nešto specijalno, jedino kad bi počeo da čistim poziciju, ali nemam olovo za čišćenje, tako da ništa od te priče. Morat će riba da mi očisti kad krenem da hranim. Kreće hranjenje još malo. Sad nam jestimo. Kreće hranjenje. Ana.
Hranim crviće, kastere, punu hranilicu i čepujem samo sa praškastom. Pa ću posle pecati samo praškastu. Bez crvića. Samo povremeno. Još jednu ćemo da bacimo ovu i stavljam udicu. Pošto za 3 minuta kreće pecanje. A na udicu ćemo stavljati početak crviće, pa ćemo posle malo da mu damo i glistu. I tako ćemo mešati malo crviće, malo kastere, malo glista, pa ćemo vidjeti šta će raditi. Ovo ćemo smanjiti ovu hranilicu, jer je velika. Ovo je bilo svakako samo za hranjenje. Stavljam ovu malo manju. Ovo je 5 polja. Ne znam samo gdje mi je krpa nestala. Predvez 60 cm, 14 kaudica, 0,12 predvez. Pa ako se slučajno desi da mi se ispravi, onda ćemo staviti 12-ku. Možda ne bi trebalo, ali vidjet ćemo. Vezao sam juče udica 10 komada, ne bi trebalo da zafali. Stavit ćemo 2 crva za početak. Jedan beli, jedan pinki. Bistro! Krenuli smo, prvi zabačaj. Koliko vidim, još niko ne ima ribu. Možda jedna tamo na početku. Ovamo niko ništa. Biće ovo dosadno pecanje. Tako mi izgleda i hladno i dosadno. Budem li morao da pecam na jednog crva i 20 kudicu, neće biti dobro. Ovdje na blizu neće. Vraćam gore. Prošlo je prvi sat pecanja. Još 5. Vreme ne da ne teče, nego ko da stoji. Kad potrošim ove kastere, onda ću da pređem na manju hranilicu. Dotad rokamo. A možda naiđe nešto veće. Ovdje jedna riba pola kila nosi prvo mjesto. Kako prošli put, one dve rike da krenu 11. Popili smo i ovo.
najjače energetsko piće na svijetu. Navet sam na strunu. Jer mi je prošli put baš dosta ribe otpalo. Tako da ovo malo lošije tone, ali šta sad? 0.22 glavni najlon. Walter Supernova Light Feeder 3.30. Štapić. I Shimano Sahara 4000. Hranu sam stavio pola onog promiksa od prošli put. Pošto je ostalo. I pola, to jest kilo celu Extreme Fish. I dve šake mikropeleta. I sve to nalio aminokiselinama i vode i to je to. Ostavio da odstoji preko noći, danas dodao još malo vode, promešao i to je hrana. E sad, da li će da upali, vidjet ćemo. Mada, s obzirom kako riba peca, sve će se svoditi na sreću, a ne na znanje. Pola 12 sad bi trebalo. Bitno sam se ja najao. Ostalo ćemo lako. Nije da lizne. Kad bi izašlo sunce malo da nas zagreje, da se ne smrzavamo, to bi bilo vrh. 1 sat. Još sat i pol. Jako loše pecanje, jako loše, uopšte nisam zadovoljan. 3 stepena je napolju, znači smrzli smo se. Kad će više brleće. Prošle godine u ovo vrijeme smo bili u majicama, a sad u fulu zimska oprema. I dalje je hladno. Evo kraj za 7 minuta. I kraj. Nijedno pecanje, cijel dan. Čovjek da ne poveruje. Nemam reći. Grnjov na kraju, imao jednu deveriku od 400 grama. Ne znam da li će vam biti dovoljno za treće, mada ne verujem. Krenulo njihovom sektoru da peca riba malo bolje pred kraj. Kod nas prvo mjesto 450 grama u celom sektoru, tako da katastrofa. Ja neću čekam kraj, smrzao sam, sjedim kući na ručak. Vlada i Kovač i ja 0 bodova. Znači, pecanje nisam imao cijel dan, pizdeo sam. I smrzao sam se. Ja vam se zahvaljam što ste bili uz nas za ovo besciljno pecanje, ali bit ću bolje sljedeći put. Bye!